так не помогаю, чому спати своєму говнету. Солнечна птица! Узачу клетку маскированного чудовища! Маскирован звери! И не завершал вам потом. Ajde malo da kradem. Aktivam svoju omijenu snet stilu. Izvan kinetičnog grafika u napadu. Riga se limere, napad. Kažem lol. To ne valja. O kurac. Igra se napad, da vidimo što je to govno. A dobro, završit ću kontest. Vidi vraga, nema više nekako. Aaaa, zar možeš da veruješ u sudbinu gluposti? Ovo mi smrdi na kinetic style. Zato ja svakom deku nosim kinetic soldier.
Tango. Banisher of Light, un napadu. Aktiviram Rear Q. Uzet ću polako ovih napada i dodati ga vam regrasu u liveru. Napadni kinetično govno. Napadni neotkrivenu kartu. I kao što sam pogodio! Leti ti u nepovrat. I to zaključava moj potez. Evo ti hijadu, raduj se. Come on.